Ajde, ajde. Pa truckavo, naravno. Ajde, ajde, okreći pedale. Bravo. Svojom trakom vozi. Bravo. Svojom trakom. Tako. To, care. Bravo. Bravo. U, sad je malo uzbrdica, pa je teško. Ajde, vozi. Ej, morat ćemo još malo da se vratimo. Mnogo smo daleko otišli, razumeš? Slušaj. Pa da. Ako vidiš negde ovaj sladoled... Važi. Polako sad, polako. Bravo, Vuki, ajde. A? Dobar si.